prijatelji su i dalje u restoranu. Jeste, ja sam i dalje služen i ovaj, izgubljen, morate da razumete, prva promocija i imao sam tremu, iskreno, tako da će sve prođi kako treba, da će doći kolege ko će doći, ali su zadovoljni. Dva dana sam se potrudio da će sve bude kako treba ovaj, i mislim da sam zaslužio kod svih tih ljudi, tako da, zato sam se i nadao, vam neskoman sam, ali nevoj sam. Igora Kostića, Mina Kostić. Mina, otkud na promociju? Pozvala se pevač. Pa da, pozvao me kolega, ja sam pored svih silnih obaveza, evo, uspela da dođem i povela sam još naše dede. Da. Kako sviđa pesma, susali ste na farmi ti Dragana, Igor je poslala CD? Ne, pa ja sam je već čula da sam bila kući i vrtala se jedno mesec dana, sviđa mi se i drago mi je da sam njega i ovom prilikom ja sam se trudila od prvog samog početka kad sam Igora upoznala da mu pomogim kako god sam mogla, to sam i pokazala, uz njega sam evo sve do danas. Igorovu pesmu sam pevao još na farmi i Mina je pevala čak i kada je prvi put otpevao, ja sam osjetio da je hit, s obzirom sam dugo u ovom poslu, Igoru želim sve najbolje i mislim da će super proći s ovim singlom i da ima harizmu i da će napraviti velik posao. Obožavam ovu Igorovu pesmu, jer je Mina sam na svakoj žurci na fami spuštala ovu pesmu, pošto je Igor bio poslao CD za rođendan njen. Čula sam ovu njegovu pesmu pre ulaska na farmu i slušala sam se vrijeme u kolima, naravno da sam bila CD, tako da mi se jako sviđa, spot još uvijek nisam vidjela, evo sad ga gledam ovde, pogledat ću ga lepo, čim budem imala prilike.